Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je danas gost gospodin Damjan Knežević, neko bi rekao vođa narodnih patrola, što on to jeste, ja bih rekao jedan fin i pristojan mladić i dobar Srbin. Damjane, hvala puno što si izdvojio malo vremena da se družimo malo, da popričamo i dobro nam došao. Bolje te našao, pozdrav svim gledalcima kanala i veliko hvala na predstavljanju. Ja, nekako mi najteže padne kad me hvale, odmah posle toga mi se nešto desi. No? E, nije ovo bila hvala, zapravo ja imam puno primjedbi na neke stvari koje ti radiš, ali mislim da sad u ovom trenutku to možemo i da skrenemo u stranu. Sad ćemo pričati o najavi događaja koji treba da se desi. Ja uglavnom imam primjedbe na nerad. A svaka čast svakome ko radi, ko se bori danas, pogotovo zato što je teško vreme odvojiti se od porodice, posla, neko slobodno vreme i posvetiti nekom drugom. Ali ajde, pričat ćemo i o tome nešto kratko, baš imam neki par primjera gde ću da se požalim direktno kako sistem funkcioniše i kako pravi pritiske na određene ljude. Damjane, ti si dugo u ovoj priči i nekako ti si u tim nekim prvim redovima, imaš i te neposredne informacije direktno sa terena. Mi koji smo malo u pozadini osjećamo da se nešto kuva. Kaži mi neko tvoje viđenje cijele te priče. Znate kako? Sistem, prvo ljudi unutar sistema koji su zaduženi da obezbede opstanak tog sistema protiv kog se mi borimo i koje je definitivno truo, na više načina. Možemo da sutra pričamo o tome, ne morate budete ekonomista da biste videli da neko kopa ulice tri puta, a mogu bi samo jednom da provuče, jednom nešto za telekomunikacije, drugi put za gasovode, treći put za gradski vodovod, da ista firma kopa i otkopava. Ili prisustvovali smo da godinama unazad da vidimo da je Beograd okićen već negde tamo u septembru, oktobru mesecu ili prošle godine kad je bio vrh pandemije i te histerije gde turizma nije bilo uopšte, a kiti se Beograd i tako te neke gluposti. Ne morate budete ekonomista da biste videli kako se krade na malom, a zamislite šta se radi na veliku. Ali sistem brane ljudi, ljudi su plaćeni da brane sistem, to su ljudi koji su zaposleni unutar sistema, što bezbedonosne službe, što policija, što većinski deo javnog sektora. Naravno da ima tu ljudi koji rade pošteno i rade svoj posao, ali znate, ja zaustavim neko na ulici, prepoznam me, popričamo, kaže, eto, radim u toj i toj pošti, tu sam, i onda vrše pritisak na nas svakodnevno da mi moramo da prijavimo tu vakcinu, a mi ne želimo i konstantno rekao, pa dobro, ja pitam, šta ste vi uradili povodom toga? Mi konstantno odbijamo, dobro. Jeste vi spremni onda da date ime i prezime tog čoveka koji vama naređuje ili koji vas primorava, ako vas primorava, i onda dođemo u situaciju da ljudi se često povuku, kažu, svaka čast to što radiš, a ili ja i još neki ljudi koji se bore protiv svega ovoga, ali kad treba da se da neki svoj doprinos, ljudi će da dođu kad se nešto desi, a vi trebate da napravite neku situaciju da se nešto desi i eto, tako ja u glavi vidim neke otpore kao što su bili, na primjer, 7. jula, koji po meni za sad najuspešniji u poslednjih 10 godina. Koliko je sistem načet? Ja još uvijek nisam siguran iz razloga što sistem nije jedna stavka, jedna celina ljudi. Mislim da mnogo tu ljudi hoće da se nakači na tu sisu, tako da se izrazim, koja napaja sve te parazite koji rade protiv interesa ovog naroda i svih naroda koji žive na teritoriji Republike Srbije. Ponekad čak i ja mislim da oni nama puste neke informacije da vide kako bismo mi odreagovali. Možda im ponekad i odgovara da mi skočimo i odreagujemo, ali mislim mi kao narod da bi se, ne znam, opravdali pre nekim drugim ili nametnuto im je da probaju nešto sprovedu, pa onda oni pogledaju, ne može se sprovede, narod se buni. A sa druge strane, sasvim sigurno da se mi ne bunimo, neke stvari bi se dosta više sprovele. Baš sad pričamo o celom ovom protestu što će predstojati u subotu, antiglobalistički taj hod, ali ja sam imao dva interesa, tačnije jedan interes, prvenstveni da pomognem tu organizaciju ovaj put ovog skupa, ali onda se preko noći pojavi ta informacija o tim COVID pasošima i čujemo šta je juče bilo u Sloveniji, juče su bili protesti kasnije i neredi u Sloveniji, jer se najavili su te COVID pasoše, ljudi su ćutali, zakonski su ih ozvaničili i onda su ljudi došli na pumpu da sipaju gorivo i pitali su ih da li imate COVID propusnice.
Nije sad to stvar samo da li ćete ući u butik ili u kafić, nego na neke osnovne, na mestima gde, koji su potrebni ljudima za posao, za rad. Da, ne samo za pumpe, ja sam nešto prekidem, ja imam informacije iz Slovenije, znači oni su i tražili i za banke, i za, čini mi se, restorane. Tako je, za banke, restorane, znači, ali najveći revolt se desio kad su ljudi došli na pumpe. Znači, na jučerašnji dan, prepodnevnim časovima i kada su ih vratili. Onda su ljudi masovno pozvali na protest, izašli su svi, izašla je omladina, desili su se incidenti i posle toga ujutru svako je mogao sipa gorivo. 500 COVID propusnice i već se sad spekuliše za razne neke druge delatnosti, što ugostiteljstvo, što neke druge stvari. Hoću da vam kažem da na nama je da reagujemo. Ako mi već nismo dovoljno spremni, a očigledno da nismo dovoljno spremni, znači nismo organizovani, niko ovde trenutno u Srbiji, da da alternativu ovom sistemu, mi moramo da radimo na tome, ali do tada, bar ja to tako vidim i imam veliku želju sa svojim prijateljima da ih saplićem gde god mogu. Tako da, da li ovaj sistem pri kraju, znate kako, da je ovo normalno vreme, da postoje, ne znam ni da li više narod u strahu. Zaista nisam siguran da li više narod u strahu posle svega ovoga što se dešavalo posle godine i po dana, ali očekujem da će narod biti sve spremniji i spremniji i da će oni sve više i više ići uz dlaku narodu kako bi opstali iz godine u godinu, koliko god mogu duže da opstanu na ovaj način. A sa druge strane imaće neke svoje strukture koje će usporavati organizaciju ljudi da se da alternativa sistemu i to već rade uveliko. E sad, odlična je tema, da li je narod preplašen ili je samo apatičan i da li ima već još dosta svega. Ono što je jedan moj gost primetio, stranac, i primetio kao, pa čudi me u smislu, uvijek su Srbi očekivali da mi budemo perjanice te slobode, da budemo alternativa svima ostalima. Jer te 90. i ta 99. godina, kad smo jedini do sada zapravo... Prvi ostali protiv globalizma. Pa jedini stali na crtu, da se niko nije... stali na crtu, znači, atlantistima, nekako li sad, čini mi se da nas malo gledaju, možda i daju nam više kredita nego što mi, koji u dade to gledamo, smatramo da je treba. I on je čovjek bio šokiran, kaže, kogod je ovde u Srbiji vakcinisan, s kim god sam pričao, kaže, niko nije rekao, radio se to zbog zdravlja, nego svi su bili kao da bi išao na more, da bi, ne znam, mogo ovo, da bi mogo ono i tako dalje. I danas sam neke komentare, odnosno mi kružile su priče kada stigle te vesti Slovenije ove juče. Krenule su priče šta bi mi uradili, hipotetička varijanta da se nama to uvede, da li bi mi uradili isto što i Slovenci i blokirali pumpe istog sekunda, ili bi jednostavno ono terali komšiju koji je vakcinisan, aj kupi mi gore ili sedi u kola, sipa i tako dalje. Kako je vaše ovo viđenje cijele te priče? Pa, ja nisam toliko, nemam to mišljenje, iz kog razloga, opet smatram da smo mi prvi ustali 7. jula u Evropi protiv svega ovoga. Ne samo 7. jula, nego mesecima i ranije. Da su neki prvi bunt konkretan naroda u Evropi bio u Srbiji, tačnije u Beogradu, pa kasnije na celu Srbiju, vezano za ove COVID mere. I moram da kažem, da zbog, uvijek tako volim moram da obrazložim zašto, kažem, zbog nas 30.000 budala, Srbija je jedina zemlja u regionu Evropske unije koja više nikad nije imala policijski čas. Crna Gora posle onakve fenomenalnih litija sa promenom vlasti, pa su imali policijski čas od 10 sati uveče do 6 sati ujutru i iz grada u grad se nije moglo. Slovenija već nekoliko nedelja unazad ne može da se ide iz grada u grad, sem ako nemate propusnice da obavljate neki posao transporta i tako dalje. To se dešavalo i u Bosni i Hercegovini, to se dešavalo i u Hrvatskoj, samo nije kod nas. Ja sam ubeđen da je to zbog toga što smo ustali u julu mesecu i desilo se to što se desilo. Nismo mi tu mogli da promenimo sistem, ali smo ih onako baš zgazili. U smislu, baš smo ih načepili da, kako kažem, da ih obstruirali smo ih u nekim sprovođenju nekih stvari koje su oni obećali SZO-u ili ne znam kome, već iz tog nekog drugog sistema koji kontroliše ove ljude koji su kod nas na vlasti, generalno većinski opoziciji, u medijima, u javnom životu, sem na ovim portalima kao što je vaš portal, Dekije, ne znam, Ljubin i još neki tako niz portala, alternativnih medija koji su opet cenzurisane. Ja znam kad god su i reč oko migranata ili nešto protiv ovih mera, YouTube to cenzuriše jako dobro, znači iskida reklame, znači naš medijski prostor je sužen ekstremno.
financije nemamo, pričam generalno za sve te alternativne grupe koje se bore. Nemoj neko pomisli da neko ima donaciju par stotina evra i da su to neke financije. To su financije da ne platite gorivo, a mi, na primjer, plaćamo i svoje gorivo kada idemo negde. Hoću da kažem da su nam sužena sredstva i da smo možda i prvi u Evropi onako zgaženi i poraženi od tog globalističkog sistema, pa se i dalje borimo i dalje se batrgamo. Ja sam ubeđen, tačnije i u subotu, ja sam već jednom najavio potencijalne blokade i znam, sad su me skoro pitali, za nisi rekao će sledeći protest biti blokade. Da, ali ajde da mi imamo malo veću svest ljudi i malo i mi da se ozbiljimo u ovoj priči. Definitivno skup u subotu ja lično ne planiram, nisam planirao da učestvujem, to sam svima rekao, koliko smatramo da će se završiti samo u subotu. Ajde da probamo da vidimo bar na nedeljnom nivou, da pravimo neka nedeljna viđanja, ne mora to da bude protesti, nego da vidimo sa što širi spektar ljudi i da uključimo što veći broj ljudi u tu borbu i onda kada dođe, na primjer, pošto su nam najavili te COVID propusnice, kada uvedu COVID propusnice, što ne bi mi blokirali svaki radni dan od 9 do 5 sati tri najveća mosta u Beogradu i zaustavili ceo saobraćaj, zaustavili sve. Zašto ne bi to uradili? Da se ne bi, znači, eto, to je jedna od mojih ideja. Ako narod bude podržao to, ne mora to bude samo moja ideja, niti je samo moja ideja, o tome se pričalo i ranije. Ajde, nek to bude ideja svih nas i ajde svi mi to da izguramo. Da ne bi dozvolili takvu jednu sramotu da nam se uvode te COVID propusnice i da se ovaj narod ponovo deli. Ja sam pozvao ljude koji su se vakcinisali, zašto oni ne bi došli na taj skup? Prosto, nemoj da se deli. Ja se nisam vakcinisao, nikad se neću vakcinisati protiv ove korone pandemije iz razloga što ona nije prvenstveno smrtonosna. Ali ja ne mogu da kritikujem, znači, ne mogu ni da pravdam neko ko se vakcinisao da bi otišao na more. Iskreno, imam i u mom okruženju ljudi, ne iz neke te grupacije s kojim se borim, ali privatno ljude koje poznajem, rođake, ko se vakcinisao da bi otišao na more, ili ljude koji su se vakcinisali zbog posla. Ja to ne mogu i ne želim da pravdam. I ako je mene neko pitao za mišljenje, rekao sam mu svoje mišljenje. A neću ni da kritikujem. A dajte dođimo da ne dozvolimo ove fašističke stvari koje nas, koje, kako? Nacističke. Upravo, nacističke, covid nacističke stvari koje liberal nacističke, to volim da se izrazi na taj način, koje su krenule u celom svetu da se dešavaju i samo je pitanje kako narod na to reaguje. Ja sam apsolutno da ih saplećemo gde god možemo, a smatram da blokada mostova može biti ozbiljna blokada. Odlično, da. Ozbiljno sapletanje. Ta blokada se priča, o njoj se priča često, ja smatram to gluposti i to je neizvodljivo, ali to sad, to možemo, ali ajde, konkretno pitanje je... Pa dobro, ne mogu da sada da slušamo konkretno pitanje, ajde, ti smatraš da je to glupost. Zašto vidi, vrlo prosto. I Vlada Čačanić kada je bio kod mene isto rekao, mi ćemo, može se blokirati mosto, rekao, vidi. Nije rano da očekivati da ćeš imati, da može se napravi kritična masa koja recimo može da blokira Gazelu, koja je međunarodni put. Znači, to apsolutno se neće desiti, nikad se kod nas nije dešavalo. ISO, pa im nisu dozvolili da to urede. Znači, u punoj snazi, ali tako, i moći, nisu mogli da urede. Prosto je nemoguće međunarodni put kod nas blokirati tek tako i da ti imaš 100.000 ljudi koji će zaustaviti most i da niko ne može te pomoći. Nema, potrebno je par hiljada ljudi da bi se blokirao taj most. Potrebno je naći par hiljada ljudi koji su spremni da stanu tamo kad dobro. Tako je. I možda to i pametno se uradi. Moje pitanje je zašto se navodi na te mostove? Meni je recimo mnogo logičnije da se uradi ono što radi taksisti. Lepo uhvatiš onaj krst kod Nemanje, ne blokiraš to, ne treba ti toliko ljudi, znači tu sa 2.000 ljudi završiš posao. A da bi blokirao mostove, treba ti minimum 10.000 ljudi da bi to moglo da opstane. Gledaj, ja ne mogu da otkrivam sve šta će biti 18. do 18. Prva stvar. Druga, moram da se vratim na ovo. Uopšte nisam saglasan sa tobom. Prvo, taj blokada međunarodnog autoputa bi mnogo više udarila po sistemu, ma koliko ona trajala. Jer bi ovi naši morali da se pravdaju nekome gore, zašto to nisu sprečili i kako se to dozvolilo. Sa druge strane, voljan sam da prihvatim sve savete, zato i pozivam ljude na neke otvorene sastanke i debate gde ćemo možda neko dati neku bolju ideju. Ja sam sad samo naveo nešto što se priča već godinama unazad, složit ćeš se sa mnom. Ali niko nema na kraju krajeva hrabrosti da povede. Za mnoge stvari niko nije imao, pričalo se decenijama, pa nisu imali hrabrosti da povedu. Pa su nas onda zatvorili u politički čas, pa se čekalo ko će da povede. Znate, i malo je i lako iz jedne distance pričati o nekim stvarima, a onda kad se čovek upusti u živu borbu, vidi koje posledice snosi i koliko je teško nešto ostvariti. Ne samo snositi posledice. A upravo si za to, taksi su to odlično radili. A setimo se automobilskih protesta, koja, ja znam i čija je to bila ideja. Jednog najobičnijeg momka koji je pustio tu, napravila se ta grupa i onda je
samo od sebe to krenulo, znači ljudi su išli 10 na sat po gazeli. I dok su oni išli 10 na sat po gazeli, to je trajalo u tom periodu. E onda se neko našao pametan, ajde da se mi vidimo, da napravimo sastanak kod Sava centra, napravili sastanak kod Sava centra, oni ih zatvorili, popisali tablice, isprivodili neke, taj dan nije bila blokada i na tome se završilo. Ali dobro, i to je jedno iskustvo više, ja nisam o tome učestvovao, ali znam kako je to izgledalo. Znači ljudi su išli 10 na sat i bili, znači sve po zakonu, prosto pokvario mi se auto, idem 10 na sat. I niko nije, i pravili su krugove. I tako su blokirali mostove. Jedna jako, jako dobra, a legalna i polulegalna stvar kako se tad pokušao da se suprostavi. Opet tada cena goriva je malo pala, pa vremenom sukcesivno je ponovo poraslo. Što se tiče protesta u subotu, mi znamo šta se dešava u subotu u Beogradu. U subotu imamo dva skupa, jedan se zove Gej parada, drugi antiglobalistički skup koji je šetnja koja se održava u 150 gradova sveta. I onda, znaš, malo mi je i uvredljivo kad neko kaže samo se šetate. Ja ću se potruditi lično i još neki ljudi da se tu samo ne šeta i da se ne završi protest na tome. Da se ne, eto, ljudi su prošetali, kaže, izduvavaju energiju. Pa čekajte, onda trebamo da sedimo svi za tastaturom i da, s kim da blokiramo mostove? Čekaj, znači, i s kim da blokiramo... Alternativa šetnje je sedenje za tastaturom, to je jedina opcija. Ne, nije. Alternativa celom ovom sistemu je da počnemo svakodnevno da se borimo protiv njega. Kako? Ako su uveli covid pasoš u Francusku, ljudi su izašli, krenuli da šetaju, svakodnevno se šetaju, onda su se desili sporadični incidenti, bili su incidenti i već su negde počeli da popuštaju te mere, narod se digo i dalje, taj duh u Parizu, na primjer i u Francuskoj, postoji još i pre ovo COVID-a vezano žuti prsluci protiv Makrona i svega toga globalizma, kako je to krenulo, kako se izokrenulo i tako dalje, a u Moskvi je bio savršen, u meni primjer, blokade, tačnije bojkota tih COVID pasoša. Za dve nedelje svi COVID pasoši, sve radnje koje su uvele COVID pasoše su molili vladu, gradsku vlast da se prekine sa tim, jer su ljudi se maksimalno solidarisali i vakcinisali i nevakcinisali, niko nije ulazio u te radnje, niko nije išao u institucije i rekli su da neće da plaćaju račune i to su krenuli tako što su se sami od sebe organizovali, bez nekih posebnih šetnji, bez nekih posebnih, ali mi nismo takav narod. I smatram da mi trebamo to da uradimo. Treba to da uradimo i treba da se viđemo češće. Ja ću na tom protestu nešto najaviti, daću neku ideju, ko bude želeo da podrži, podržat će. A ostavit ćemo tu borbu jako vidljivu i ona će trajati. Ona će trajati celu noć. Evo, to je ono što mogu da sad napomenem, pa neka diskutuju između sebe i bezbednosne službe i ostali, ne pozivom na nasilje, nego pozivom da mi lepo svoje zahteve celu noć šaljemo po institucijama. I to ćemo isto pozvati da se celu noć šalju zahtevi prvenstveno po institucijama države Republike Srbije, od pošte, škola, policijskih stanica, svih uprava, vlade, predsjedništva, skupštine, ali ne mogu o svemu da pričam sada. Sa druge strane, pitanje i dalje je pitanje da li će dozvoliti ili neće dozvoliti taj skup u subotu zbog te Gej parade. Ja pozivam sve ljude da se okupe. Ukoliko budu zabranili, lično pozivam ljude koji su prijavili skup da se ne pojave, mi ćemo se svi ostali pojaviti i da se lepo dođemo i da se suprotstavimo. Onda ne moramo ni da pričamo ništa, ne moramo ni da budu govori, ali kada smo mi na ulici, njima nije sve jedno. I 7. jul je bio i znamo svi šta se desilo i ja i dalje tvrdim da samo zbog 7. jula mi više nismo bili u političkom času, političku pozadinu nismo imali neku bolju ideju i da iz toga izrodi nešto što bi poremetilo ovaj sistem u nekom kasnijem periodu ili da se izrendiri neka politička snaga koja bi mogla, znači za to nismo bili spremni, smatram da za to i dalje nismo spremni, ali 7. jul je doneo to što je doneo i smatram ga jednim velikim datumom. Međutim, i njemu su prethodili nekoliko šetnji, nekoliko protesta koji su bili, neki su bili napeti, neki su bili manje napeti, ali su prethodili i ti protesti. Samo je postao neki kontinuitet. Nisam za kontinuitet od godinu dana, gde se svake subote ljudi šetaju i na kraju se ništa ne desi, trla baba lan i onda ti koji su trebali da se suprostave nekom sistemu, u stvari su se priklonili u sistem. Pokazali su da su isti oni koji žele samo da uzješu tu istu sisu od strane Evropske unije i da probaju, nisu se borili protiv sistema. Da su se borili, oni bi isto izašli sa narodom već u maju mesecu prošle godine, kada smo mi svi izašli i počeli da protestujemo. Šta su oni plašili? Da nemaju dovoljno ljudi? Ne, nego je većini ljudi od njih bilo rečeno, nemojte da se borite protiv ovih COVID mera.
Definitivno šetnja, kao samo šetnja, neće biti, ali da otkrivam sada sve, bilo bi suludo. Da. Pozivam sve ljude da dođu. Ja razumem ljude koji su iz unutrašnjosti, koji su, na primjer, par puta iskritikovali za neke proteste. Apsolutno ih razumem. Kada su rekli, dajte ljudi, dođemo, potrošimo 50 evra, toliki put prevalimo, da bi bili na protestu, čuli nekoliko govora i neko pokazao neku snagu i vratio se kući. Pozivam sve Beograđane da dođu, ali smatram da će ovo trajati mnogo duže i da će trajati 5-6 sati, jer imamo malo posla, pa ko bude želao da dođe da radi, dobro je došao. E sad, moje pitanje je, znači, mi sad imamo mode nekada se šete, više nema skoro nijedan protest u Beogradu da nema neke šetnje. E, iz toga, sa tog ugla gledano, jednostavno... Neće ovo biti dugačka šetnja. Ma nebitno, neke 5 metara. Ovaj, jednostavno ne vidim smisao cele te priče, ako se ne uredi nešto konkretno, to je jedno, a kada, evo sam, pošto sad prešli smo na tijel tako razgovor, kada sam znaš i sam si rekao, znaš da je nešto svrsishodno, kao što je, na primjer, ovo što su radili taksisti, zašto se onda ne uradi konkretna stvar, ne morate ljudi šetati. Znaš, ono kao, napravit ćemo miting tu i tu, što ti kažeš, sešćemo mirno, bez ikakvog nasilja, bez ičega, jednostavno, i na taj način ugroziti komfor većine Beograđana koji će u tom trenutku morati da pogledaju šta se događa i morati se staviti pred stečaj. Jer Beograđanima, ko to ne razume, dok se ne ugruzi komfor, oni neće reagovati. To je tako, prosto to je, nije to ništa loša, naš grad je takav i tako reaguje. I ne slažem se ono kada si rekao mi nismo takav narod, ne, naproti, mi jesmo. Sjeti se opet da se vratimo na 99. kada je frka. Mi smo vrlo solidarni, hoćemo da pomognemo. Evo 2014. godine. I bili smo na mostovima, da. Tako je. Znači, naš narod je dobar i hoće da pomogne, ali prosto trebamo dati, kako da kaže, neku priliku. Znači, zato kažem da je, ako se zna već šta je, zna se šta je rešenje, čemu onda šetne? Šetali ili stajali na ulici 18. mi ćemo ugroziti komfor tog dela Beograda o kojem ti sada pričaš. Iz kog razloga? Nećemo im ugroziti komfor i dopustit ćemo im, kao što smo im, sem prošle godine, jer ovi nisu održavali tu paradu, gej paradu, jer nije bio ni jedan skup od 2013. godine do danas, skup koji je brojao preko 500 ljudi, nasuprot tome, a sada ćemo imati skup od nekoliko hiljada ljudi koji će biti nasuprot tih 200 budala koje će tu nešto paradirati, zajedno i tražiti neka svoja prava i iznositi neki protest zajedno sa ambasadorima najvećih zemalja sveta, pogotovo predvodnicima u globalizmu, zajedno sa premijerom države i zajedno sa nekim ministrima. Znači, ja ne znam ko to protestuje, bukvalno dolazimo u situaciju da protestuje vlada protiv naroda, a sa druge strane, nije stvar samo u toj njihovoj paradi sramotnoj, nego to povlači jednu celu drugu kulturološku sliku koja se nameće našoj deci preko ovih realitija i sve to je jedna ista kuća, gej parada i sva ta priča. Kada ja dođem u situaciju da ne mogu kažem ko i kako i šta, ali meni jako bliski rod, u osnovnoj školi održavaju seminari o toleranciji i LGBT pravima koje odobrava Ministarstvo obrazovanja Republike Srbije. I u udžbenicima nam piše to što nam piše i jako dobro znam da u udžbenicima za medicinski fakultet do pre 10 godina se pričalo o tom poremećaju, sada piše da je to, oni su se izborili da u svetu su stavili da to nije poremećaj i neka oni, nek to i nije poremećaj, neka oni imaju tu sodiju sa difakciju, neka imaju međusobna neka prava u smislu nasljedstva stanova ili šta god njima treba, ali nametanje maloletnim licima jeste ugrožavanje naše populacije i naše nacije i zdravlja generalno nacije. Zašto? Zato što samim tim činom i pošto su uspeli da mnoge svoje članove proguraju na neka ključna mesta u državi Republici Srbiji, dobijemo niz nekih zakona, gde ja nisam, bio sam frapiran kada sam saznao, onda sam se raspitao i definitivno to je to, da vi danas po zakonu ne smete da pustite dete mlađe od 12 godina samo na ulicu, niti smete da ga ostavite samo kući. Ako se ne daj Bože desi nekog požara ili provale i dođe policija da interveniše zbog provale, a da zateknu dete od 12 godina samo u kući, mogu da vam oduzmu to dete. Ja sam sa 10 godina posle svoje škole išao na trening, putovao sam 6 stanica, 7, 8, 10 stanica autobuski da bi stigao na taj trening. I u 5. razredu, koji je 11 godina, i u 4. razredu, i to je normalno. Mi danas pravimo neki kalup za decu,
dozvoljavamo da nam oni prave neki kalup za decu i pitanje je u šta će ta deca sutra da odrastu. Drugo, od istorijskih udžbenika do, sad pričamo o tim nekim tolerancijama koje se odjednom nameću, dolazimo do toga da nam se sve više i više napada na našu porodicu. Tako da, definitivno, stajanjem na ulici, da izađete da bacite đubre i da stanete sa pet prijatelja u centru Beograda, 18. mi oduzimamo komfor tim ljudima koji sede. To je prvenstveno bio moj cilj da se uključim u sve ovo, ovaj put. Prošli put sam gledao to malo drugačije, nije bilo puno skupova, najavljivali su ponovo zatvaranja, pa sam zato izašao, to je bilo proleće, znači prošle godine, kada je bio na jedan veliki skup, stvarno lep skup, i posle toga svi su pričali o tom kolo koje se slučajno spontano pustilo i narod sam počeo da igra, i onda su više pričali o tome, nego o brojici na skupu, nego o temama na skupu. Da, bili smo zajedno, da. Nažalost, čak i tada sam iskritikovao neke svoje prijatelje, govornici su rekli gomilu stvari koje nije bilo ni mesto na tom skupu, niti je bila tema tog skupa, ali dobro, bilo je šta je bilo, poučeni nekim greškama, verujem da ne samo ja, nego mnogi drugi ljudi koji učestvuju u organizaciji ovoga, neće takve neke stvari dozvoliti, a na nama je da probamo da ujedinimo što veći broj ljudi u odbrani našeg dostojanstva i našeg zdravlja i naše časti i naših porodica tog 18. I na nama je da iznesemo neki plan šta dalje. Ne da mi završimo skupa, da planiramo, u, brate, bilo je dosta ljudi, to je meni sinulo prvi put u glavi, kao daj da najavimo, ne za nedelju dana, za dve nedelje. I to je bila jedna od grešaka, na primjer, vezano za to. Nije stvar, ne možemo se boriti samo na skupovima, samo na šetnjama i ne možemo ostvariti blokade. Jer da bismo ostvarili blokade, ljudi moraju da budu odlučni. Složit će se sa mnom. Mora dođu da budu spremni 5, 6, 7 sati, 12 sati da provedu na ulici, da se napravi organizovanje smenjivanja. Nego moramo da to malo temeljnije da se pristupi tome. Imam neku ideju, verujem da ću uspeti da je predstavim ljudima, i ne samo ja, nego još neki ljudi koji zajedno učestvuje sa mnom sada ovog 18. I nadam se da ćemo uspeti da neću kažem da izmirimo, nego prosto da ustrojimo i neke druge strukture koje su se bore zaista iskreno, ali su imali tu i tamo nekih grešaka ili nekih rasprava međusobnih, i da mi svi zajedno krenemo u jednu veliku kampanju za početak, da ne dozvolimo više ove COVID sertifikate, a onda imamo toliko tema, od porodičnih tema do socijalnih tema. Vi znate da se mi najviše bavimo tom migrantskom tematikom. Nisam ni mogao da zamislim da će doći ova korona pandemija, pa je došla. Onda nisam mogao da zamislim da će doći jedan policijski čas. Mi smo tako popili tu priču kao narod da smo presedeli tih meseci nešto dana u kućama. Ili koliko treba policijski čas, više sad sam malo zaboravio. Pa bio je u onom periodu, vrteo se... Početak proleća bio. Oko Uskrsa, do maja meseca. Marcu je počelo u martu, mislim... Mart, april, 8. maja smo izašli na taj prvi protest, sećam se, ili 9. maj je bio u pitanju. 9. maj je bio... Bili smo na 4 dana u martu i najkritičnije je bilo oko Uskrsa, kad su veliki četvrtak i bilo slobodno, su već zatvorili, čini mi se, veliki petak. Ali eto, dozvolili smo to poniženje. Onda na sve vreme razmišljamo o toj migrantskoj krizi, gde se konstantno dešavaju problemi, gde trčimo po ulici, gde uspevamo da motivišemo neke ljude u nekim drugim gradovima da se rešavaju neke stvari. Konkretno, ja kažem, u redu, rekli smo Bačkoj Palanci, mi bismo skupljamo potpise. Ja, ljudi, vred, nema ništa tih potpisa, nemoj skupite potpise, kome ćete predati potpise? I ljudi uspiju. Skupio 5300 potpisa, a SNS, na primjer, je skupio 3000 potpisa, no duše za neku drugu priču, za predaju za izbore, ovi su skupili da se ne otvara migrantski kamp u Bačkoj Palanci. I onda na tom zasedanju, glasanju, nisu. Ali ne zato što se skupilo samo 5000 potpisa, nego zato što je njih 50 svako veče išlo i branilo grad, i organizovan bio protest gde se pojavilo 1000 ljudi u Bačkoj Palanci, da je bilo možda 200 ljudi sa strane, a 800 iz Bačke Palanke. E, sa takvim pritiskom onda možda i neka institucionalna borba, pokušaj neki poput tih potpisa, može da urodi plodom. Ja u to ne verujem, ali eto, uspelo je u Bačkoj Palanci i ljudi su se organizovali. U Somboru imamo velike probleme. Šid je jedino mesto koje nismo pokrili, da ima tih problema. U Loznici je nešto mirnija situacija, trenutno na jugu Srbije je nešto mirnija situacija, iako ovi Afganistanci sada ulaze. Mi sve vreme smo skoncentrisani na readmisiju i onda preko noći nam se desi Afganistan i najave miliona migranata koji će proći preko naše teritorije. Još uvijek ih ne vidimo u tom broju, a ima ih. Sinoć smo zatekli tri grupe od po 10 migranata u centru Beograda. Iako je juče bio taj dan zastave, pa je
pod pritiskom vladajućeg režima policija slanjala migrante iz tog dela grada. Vidjet ćemo već šta će biti sutra. Danas ih isto ima malo manje. Ali preko noći nam se desi problem sa stranim radnicima. Krenu ljudi da se žale na Petlovom brdu, da ljudi koji su legalno tu, turski državljani koji rade za naše firme, počinju da prave probleme, da pokazuju polne organe devojkama, presretaju devojčice, ne dozvoljavaju da se prođe. Dođemo u situaciju da isto turski državljani u Borči su imali dva napada na maloletna lica, 12-14 godina devojčica, momka od isto 12 godina koji je nama dao izjavu za to, i jednu devojku od 20 godina. Imamo napad na službena lica. Takođe imamo 5 deportovanih Turaka iz Republike Srbije, baš iz tog smeštaja u Borči, koji su došli ovde da rade legalno. Šta to znači? Znači da majstor kod nas koji radi kao sezonski posao, keramičar ili električar, koji zarađuje minimum 50-60 evra dnevno, dobar keramičar toliko zarađuje, i onda dođe Turčin koji radi za 35 evra, a da ne pričamo o pomoćnim radnicima koji rade za manje novce, i onda našim radnicima preostaje samo da odu u inostranstvo. Pa imamo situaciju da nazove direktor Glova, kaže zašto smo puštali priču da migranti rade u Glovu kad su tu Uzbekistanci, Indijci koje oni dovoze, i kako bi im trebali da znamo da u celoj Evropi, u celom svetu narodi iz tih područja rade te dostave. Da, ali naše deca su zarađivala do 800 evra. Vozeći biciklu do duše i po kiši i po suncu, i bili jako zadovoljni. A sada ne mogu da zarade tu cifru uopšte. Skoro pola te cifre mogu da zarade. Oni su mi potvrdili, jer su došli neki ljudi da rade za manje novce. I na sve to dobijemo konkretne dokaze da 100% doprinosa koji neko ko prijavi radnika daje državi Republici Srbiji, za stranca, pogotovo sa Bliskog istoka, se daje 20%. Mi smo već imali situaciju da subvencije stranih firmi koje dolaze daje se 10.000 evra po radniku, a našem čoveku se to ne da. A sad imam priču da radnicima se olakšava, znači Srbinu koji hoće da zaposli, znači njemu se više isplati da zaposli sada čoveka iz Turske, čoveka iz Pakistana, ko zna koliko tu ima ilegalnih migranata koji navodno imaju pasoše, čoveka iz Indije, znači njemu se više isplati jer manje doprinose plaća za njega. I na sve to subvencije dobije iz Evropske unije. Znači to je takođe tema koja, to je socijalna tema. Mi preko noći imamo mnogo novih nekih ljudi, novih lica, novih nacija u našoj zemlji, i sve se osjećamo nebezbednije. Nismo mi širili paniku o migrantima, nego su migranti sami širili paniku o sebi, svojim postupcima. Nisu svi oni takvi. Definitivno da nisu svi oni takvi. Ali mnogo se povećao stepen napada na naše ljude. Takođe, imam jedan primer koji ćemo sutra radimo intervju sa tim momkom. Pre mesec dana je napadnut u skate parku, momčić je vozio skateboard, prišli su mu, tražili su mu novac, nije hteo, znači pretukli su ga, ozbiljno su ga pretukli. Njemu je sestra iz sistema, znači radi u, to kažem sistema, radi kao pravnik negde u nekoj službi. Znači sve je uradila što je mogla preko policije, pravnog, i na kraju je dobila odgovor da ne može ništa se uradi, sem za neko ubadanje noža, neke ozbiljne povrede u smislu opasne po život, pokušaje silovanja ili silovanja. Oni masovno puštaju te migrante jer oni ne odgovaraju pred našim pravosuđem. Iz kog razloga? Mi smo postali beskičmenjaci u tim institucijama. Iz razloga zato što ukoliko je migrant zaveden da je napravio neko delo, teže će dobiti azil u EU. I to migranti jako dobro znaju. Zato se i toliko puta odluče da pokušaju nešto da opljačkaju ili neko takvo delo da naprave. A to je velika opasnost po naše ljude. I mi to ne smemo da dozvolimo i moramo da nađemo način kako ćemo se boriti protiv toga, pored svega ovoga što radimo. Zato i pozivam ljudi u subotu, jer ćemo predložiti neke sastanke na nedeljnim nivoima, na otvorenom, koje će se održavati, i to ćemo reći gde u subotu, ali jako je sve lepo osmišljeno. Pozivam sve ljude da dođu, pa da vidimo, da se pogledamo u oči i da se u narednim danima svakodnevnom nekom borbom suprotstavimo celom ovom sistemu koji je uvezan u svakoj staciji. Znači, financije, sve se opet na kraju krajeva vrti oko financija i opstanka na tim nekim pozicijama. Ono što me zanima, to je, evo, septembar mesec je poznat po tome, deca su nakrenula u školu. I ja bih samo komentar volio da čujem, nije bilo protesta roditelja, opet su deca krenula sa maskama, opet je bilo one diskriminacije po školama, čak se sve češće čulo da decu treba da vakcinišemo, i to se sve nekako glasnije i glasnije najavljuje, i ja ne vidim proteste.
neki komentar po tom pitanju i zašto i kako je došlo, možda po to neko saznanje da mi prosto više nismo ne reagujemo na tu decu, na njihovu jednostavno, kako da kažem, na ono što se njima događa. Tužno je, stvarno, vi kada odete u policijsku stanicu, u poštu, vidite da ljudi, jedan dobar deo ne nosi maske, te samo je deci nametnuto da oni moraju da nose maske, pogotovo mala deca, prvog do četvrtog razreda. Prošle godine se desio taj protest zbog maski, imali smo dva protesta koliko sam bio, jedan se prijavio, ono je neko da li hteo da minira šta je prijavio drugi na isti dan, bilo je od 500 do 1000 ljudi, što je dosta malo za tu temu, a bila je ozbiljna tema. Ove godine je možda još ozbiljnije iz razloga što je počelo se pominje po Evropi, po svetu, a sve više i kod nas o potrebi da se deca vakcinišu, gde je od početka ove pandemije prvo pričano da deca drugačije reaguju na sve viruse, pogotovo na ovaj COVID virus, i da nema potrebe da se deca vakcinišu nego punoletna lica. Nažalost, ja sam lično prirodan posao kojim se bavim nailazio, ulazim u dosta kuća i nailazio sam na ljude koji su vakcinisali decu i nailazio sam na ljude koji se hvale time. To je meni bilo frapantno da ovde se pominju čak i vakcinisanje trudnica, gde nigde u svetu, u svim medicinskim... Znači, svetska zdravstvena ne preporučuje ni vakcinisanje dece, ni vakcinisanje trudnica. To je vrlo zanimljivo podatak. Bilo kakvu vakcina trudnica ne sme da primi u sebe iz razloga što njeno telo će tako prihvatiti, ali plod je pitanje kako će koji se formira prihvatiti, i čak se to pominjalo kod nas. I to od ljudi koji su medicinari, lekari, ovi režimski, ali to je katastrofalno i strašno. Nažalost, ja nisam neko ko spakuje dete još uvijek za školu i nisam neko ko bi trebao da povede takav neki protest. Razgovarao sam i s nekim drugim ljudima. Nije bilo energije, nije bilo razuma i jako mi je krivo zbog toga. Podržao bi svaki protest. Čak i mnogi ljudi sa kojima se ne slažem prošle godine pa su učestvovali u to nekom protestu, pa sam došao i podržao sam sve to. Taj dan smo imali izbornu ćutnju za sva dešavanja koje su bila u Crnoj Gori. Pa smo uklopili ta neka dva skupa, na kraju su rekli da miniramo jedni i druge, ja sam pozvao čoveka i zajedno smo otišli na misiju, rekli ne tamo posla, dođite, ja pozivamo da se dođe, da je jako bitno zbog naše dece, i vidimo u Sjedinjenim Američkim Državama da se u pojedinim kantonima, državama, gradovima ljudi dižu, da se deca dižu, da su roditelji uz njih, a kod nas imamo protest koji je bio u Smederevu. Udruženje Dedovina ga je organizovalo i najavili su za 26. ponovo protiv ovih mera, prvenstveno zbog dece i zbog škole. Eto da pomenem i to, ko nije bio upućen, i bilo je tu nekoliko stotina Smederevaca, i u ovom trenutku bih pozdravio i potrudit ću se da dođem 26. u Smederevo da vas podržim. Ne treba mi ništa, nego samo da dođem da vas podržim, u smislu da ne bude se najavljen za bilo što drugo. Ozbiljna tema i moramo da pristupimo tome. Malo pre sam pričao kakvi su zakoni vezano za našu decu. Dele se ovi tableti po osnovnim školama. Šta to znači? Znači će se deca sve više i više forsirati na to školovanje van institucije, nego od kuće. Ovo je sve jedna farsa, igranka, ne kažem da korona ne postoji. Neko tvrdi da je to otrov, neko da je grip. Mislim da smo svi prokužili to, pogotovo s ovim delta sojom koji očigledno ima blaže simptome od ovih prethodnih. Smatram da ljudi treba da žive u ovim trenucima zdravije, da se bave rekreativnim sportom, ne da iscrpljuju svoj organizam, ali da se bave nekim fizičkom aktivnošću, da se hrane zdravije i da unose vitamine i da radimo svi svoj posao i da živimo svi svoje živote, a ne da se radi pritisak na nekoj prevenciji i u nekom obrazovnom karakteru, a ne ovim zabranama i ovim ludilama, i da budemo laboratorijski miševi Svetske zdravstvene organizacije i protiv toga se bori. Nadam se da će sledeće godine, ili ne, već do kraja ove školske godine, neki roditelji da smognu snage, bar u jednoj školi, da pokažemo neki primer, pa da vidimo da se taj primer te škole, tog odeljenja, prenese na ostali deo naše države. Moje pitanje je, znači, imamo taj antiglobalistički protest i ljudi su spremni da izađu da, kako ste malo pre, kako ste malo pre rekao, da marširaju zajedno sa 150 gradova u svetu, ali nisu spremni
da izađu do svoje dece. Tu... Nije imao ko da pozove. Evo odmah da kažem da nije... Samo to kao problem. Pa nije imao ko da pozove ili nisu osetili da je 1. septembar, na primer, da je 1. septembar, na primer, jako bitan datum u životima te njihove naše dece i ne bi se složio sa vama jer ljudi 18. izlaze baš zbog svoje dece. Covid pasoš i cijela ova priča se zasniva zbog ovog Covid pritiska. I taj pritisak je najveći na našu decu i 18. mi takođe izlazimo zbog naše dece. I to sam ubeđen i to sam siguran i znam da je tako. Pogotovo što znamo šta je 18. sa druge strane policijskog kordona, tako da ponovo tvrdim da mi 18. izlazimo najviše zbog naše dece. Kažite mi, jako se manje priča o ovim akcijama koje vi imate širom Srbije. Iz nekih izvora saznajem da vi zapravo radite kao pčelice i da to sve funkcioniše kako treba. Recite mi, kakva je situacija na terenu? Da li nam se povećava broj dobrodošlih ili nedobrodošlih gostiju ili se smanjuje? Kako je situacija? Ja uvek volim da budem iskren i da kažem realnu sliku kada me neko pita. Kada me neko pita da demantujem nešto što nije realna slika, a diže se panika, ne demantujem, prosto ne odgovara na te stvari iz razloga što sam zaista s razlogom uplošen za budućnost cele ove priče oko migranata i dolaska migranata i naseljavanja ljudi sa Bliskog istoka na našim teritorijama. Očekivao sam mnogo veći priliv ovih dana Afganistanaca, ima ih. Sinoć smo u Beogradu zatekli dve grupe od po desetak Afganistanaca, večeras ih isto toliko ima. Ponavljam, ima mnogo situacija koje dođu do nas, negativnih situacija tih napada na naše građane, koje dođu tipa mesec dana kasnije do nas i onda mi sad gledamo ko je to mogao da bude, ti neke grupe migranata. U Beogradu i još nekim mestima, na primjer u Somboru, pogotovo u Bačkoj Palanci, mi prilike imamo bazu podataka određenih migranata koji se dugo tu nalaze i koji su bili problematični. Vidite ga da ide pijan ulicom, da nekome dobacuje, mi ga isfotografišemo, zaustavimo ili prosto ubacimo ga u neku bazu podataka i onda desilo se da smo tako jednom uhvatili neke migrante koji su opljačkali, videli smo snimke samo jakne koje su nosili, a znamo, oni se ne kupaju svaki dan, ne preslače se toliko često kao mi, tako da smo ih ustanovili da su to oni. Očekivao sam veći broj, ali ih ima, znači dolaze ti Afganistanci i pitanje je kada će da nam stigne taj talas koji je krenuo peške. Znači ti što su krenuli avionima, oni su trenutno u Prištini, bilo ih je dosta na aerodromu Nikole Tesla, ali izgleda to nisu bili Afganistanci u toj meri koliko je bilo Indijaca. Imamo još jednu zanimljivu situaciju. Indijci su masovno, pored ovih što su došli da rade u našim firmama, sad opet sam rekao za subvencije i za manji radni sat nego što rade naši ljudi, mnogi Indijci su bukvalno treća klasa ljudi u Dubaju, Saudijskoj Arabiji, njih ima skoro milion u Dubaju koji rade te poslove koji Arapi neće da radi ili Evropljani koji dolaze tamo. A oni da bi sada ušli u Dubaju i Abu Dhabi u Emirate, generalno moraju da provedu 14 dana u toj nekoj zelenoj zoni. To je neko iz našeg režima iskoristio dobro da nekim svojim ljudima nabaci poslove i da popuni neke svoje budžete preko tih PCR testova. Čuo sam da su njima i duplo naplaćivali. Znači, kada su seđu na aerodrom, oni su njih testirali i kada su opet odlaze posle dve nedelje testirali. Jako je zanimljivo da u najvećim hotelima, hotelu Srbija, hotelu Šumadije na Banovom Brdu, hotelu Srbija na Voždovcu, Palasu, hotelu Jugoslavija koji ne radi već godinama, da je bio prepun tih Indijaca i čuo sam da su ih baš onako drali sa cenama. A oni su bili prinuđeni da dođu tu, tačnije to im je bila jedna od ruta da provedu tih 14 dana da bi išli dalje. E sada, to bi onako u trenutku kad nema turističke sezone i sa tim cenama, koliko su na njima, pa dobro, popunili smo neki deo budžeta i neko rekao i neko je zaradio tih hotela novce, a sa druge strane, najveći problem sa koronom, pandemijom je u Indiji. I sa nizom nekih novih bolesti koji se pojavljuju u Indiji i koji već decenijama tresu tu zemlju i mi smo u sred korona pandemije dozvolili da nam ogroman broj tih Indijaca prodefiluje kroz zemlju. Smatra, i onda nam neko kaže, širenje korone, zato što su naši ljudi vratili sa mora. A niko ne pominje te Indijce koji su došli u toj meri. Svašta se tu dešava, ali eto i to da pomenem, ako neko nije ispratio, oni jesu bili kulturniji i finiji od ovih,
negde su ljudi bili uplošeni na Banovom brdu, na primjer su se oni kretali u grupama, međutim oni su negde uplošeni bili jer njih masovno Afganistanci napadaju. Pre nego što se desila ta priča o zelenim pasošima i velikim brojem tih djece koje dolaze, mi smo nekoliko puta pratili Indijce sa Beograda na vodi, su ih napadali Afganistanci, oni su nam se žalili, s tim da smo i njima odmah rekli, tu saopštili da nema potrebe da oni budu tu, oni su nam rekli, ne, mi želimo da odradimo ovaj ugovor od 3 mjeseca i vraćamo se za Indiju, ali smo čak par puta ih i pratili i spašavali od tih nekih situacija. Afganistanci masovno napadaju Indijce, oni su, ne znam iz kog razloga se mrze, i ovi dolaze iz nekog drugog interesa, ovi su došli da rade, ali oni dolaze da rade, a nema posla za naše ljude. Nisu bili agresivni i ti radnici Indijci koliko su bili Turci agresivni. Ja opet verujem da to nisu Turci iz Istanbula i nekih gradskih zona, nego iz nekih ruralnih predela, ali uopšte to nije izgovor da se smanji cena rada i da se naši ljudi ne zapošljavaju, nego da prednost pri zapošljavanju imaju stranci, jer svako ko interesno gleda će prezaposliti stranca, da li da vozi biciklu ili da radi na građevini ili da radi na nekoj traci, jer treba za njega da mnogo manje doprinose, a moguće će dobiti i neke svote novca od Republike Srbije ili Evropske unije u tim nekim subvencijama. Tako da su to veliki problemi, mi treba da počnemo se bavimo time. Zbog toga ću ja najaviti ta nedeljna viđenja, gde ćemo iz nedelje u nedelju obrađivati temu po temu i načine kako ćemo se boriti. Znači, možemo doći do neke firme, vidjeti ko je vlasnik firme, naći fotografije, izlepiti njegov kraj, vršiti pritisak, zvati inspekcije da im se na glavu popnemo ako one neće raditi. Onda će možda neko će nešto odraditi ako mi budemo i protestovali, bili tu i redovnije ih posećivali, ali pritisak mora da postoji i moramo da uključimo mnogo veći broj ljudi. Mi kao narodne patrole svuda smo se možda negde i učaurili u neke krugove naše iz razloga što smo se bojali bušenja i mnogih ljudi koje sistem kroz te bezbedonosne struje ubacuje, da li će neko navoditi na neku vodenicu, znači mi ne možemo da se odbranimo uvek od svega toga, ali smatram da smo došli do jednog trenutka da ne možemo ništa da sakrijemo, i kada Aleksandar Vučić pominje moje ime i prezime i više puta narodne patrole i još neke osobe za koje ja nisam znao ko su, sačuvaj Bože, ako se on lično bavi time, možete zamisliti koliko se bezbedonosni sistem, prvenstveno informativna agencija, bavi nama. Tako da ćemo se potruditi što da radimo legalnije u narednom periodu, da uključimo što veći broj ljudi i da postavimo neke kalupe u tim delovanjima, da neko ne bi skakao iz tog kalupa. Znači, ako se dobro razumijemo, poruka za kraj je, nema nam druge nego da se samo organizujemo, jer ili ćemo sami pomoći sebi ili nam niko neće pomoći. Ja već godinu i po dana pričam da je samo organizovanje jedini način da opstanemo i da izguramo bilo šta. Imali smo situaciju da je onaj neki nasilni vozač zgazio neku devojku u Novom Sadu, pa se tu odužilo to suđenje i na kraju su građani izvršili pritisak zajedno sa porodicom i okružili su tu osobu koja je bila tužilac koji nije odradila svoj posao kako treba. I tek onda kad su oni nju okružili, nisu je dali da se isparkira, malo se okrenulo tog suđenja. Imali smo situaciju da je onaj manijak isto pijani ubio malog Stefana na Karaburmi i ništa se ne bi desilo, čak je bio pušten da se brani sa slobode dok ljudi nisu izašli na proteste. Pa se opet nešto desilo. Imali smo situaciju da su nam najavili novi policijski čas, pa smo mi izašli na ulicu, pokazali neki otpor, prkos, pa tog policijskog časa više nije bilo. Hoću da vam kažem da moramo da se samorganizujemo da bismo rešili najmanji problem, a kamoli neki problem kao što su COVID propusnice, nametanje nekih nastavnih stvari našoj deci, ugrožavanje zdravstveno naše dece od strane ove histerije i da ne pričamo već o čemu sve. A ja sad dajem i primere zapošljavanja stranih radnika i prednost pri zapošljavanju, odnosno naše ljude, neku socijalnu temu da otvorimo, i smatram da imamo ideje, da li ćemo imati podršku, to ćemo da vidjeti, znači ne mogu ništa da obećam, da se suprotstavimo nekim stvarima koje su ključne za opstanak ove države. Jer mi ovde na ovim prostorima vekovima živimo zajedno sa našim nacionalnim manjinama, nekad u boljem, nekad u malo lošijem razumevanju, ali živimo, mi smo ti, to smo mi. To je ta evropska kultura, civilizacija, kažemo i balkanska. Mi smo konstruktivni narod ovde kao Srbi,
ali svi ostali narodi, na primjer, dajem pozitiv, na primjer, u Bačkoj Palanci mnogo Slovaka, čak su i vodeći ljudi u narodnim patrolama. U Subotici su ljudi ustali, prvi protesti protiv migranta su desili u Subotici, pa onda u Beogradu, tamo su izašli Bunjevci, Hrvati, Mađari, Srbi zajedno, jer su osetili da se nešto dešava i nešto remeti naš mir i neko naše, naš suživot na ovim prostorima koje decenijama traje, koji vekovima traje, opet kažem, nekad sa više, nekad sa manje razumevanja, ali ovo je neki treći svet koji nam dolazi, da li dolaze legalno sa pasošima ili ilegalno sa ID karticama. Sa druge strane, SZ ovo što radi, mnogo ljudi je umrlo zbog ove korone, terapije se čekaju mesecima, godinama, operacije se odlažu, cela ova histerija je ubila mnogo ljudi. Pričam o ekološkim protestima, opet kritikujem, samo jednu kritiku imam, u stvari imam malo više kritika, ni neki ljudi nisu smeli uopšte tu da budu na Bini, a niko sa Bine, neki, mnogi ljudi su rekli ključne stvari koje mi ne znamo, koje sam se ja prvi put uputio, ali niko nije kritikovao radijaciju posledica NATO bombardovanja, gde je dosta moje generacije obolelo i gde je dosta ljudi umrlo u poslednje godinu i po dana, pogotovo zato što su ozračeni, a neke terapije su kasnile zbog ove korone i sve. Hoću da vam kažem da moramo budemo iskreni. Ako se hvatamo protiv globalizma, onda idemo protiv globalizma do kraja. I protiv svih ljudi koji nam to nameću. Nije samo rešenje da se odbrani jedna reka, a definitivno ovo što se dešava sa Rio Tintom, to je gubitak plodnog zemljišta. Prvo, moram da se umešam u to zato što mi se malo ozbiljnije bavimo ekologijom i moram da, znači, jedini smo zapravo alternativni kanal koji se ozbiljno bavi tim i koji to prati. Cijela igranka je, evo sad, oko toga, nije ošte, Rio Tinto je naravno najzvučnije ime koje stoji, ali nije najveći problem. Srbija je cijela okružena ekološkim katastrofama. Znači, imamo istok Srbije, emisija koja je išla, znači, mlava nam umire. Prosto Petrovac na Mlavi će ostati bez mlave. To je nekih milion kilometara, kvadratnih kilometara, znači, okolo samog sliva. Zlatska reka je ubijena. Imamo probleme sa ovaj knalfom u jugozapadnoj Srbiji. Pardon, u jugoistočnoj Srbiji. Imamo tri fabrike gume u Vojvodini. Znaš, problem je što se, evo, juče prekoče sam prošao Fruškom Gorom, seče se nemilice. Šume nam se saktiru nemilice. Ulazi se, Rio Sava radi, po celoj Srbiji radi istraživanja, dubinske istraživanja, znači vode. Jednostavno, rovari se po zemlji na jedan najbestijalniji način, ali bukvalno se siluje Srbija. I to sve dozvoljava ovaj sistem. I to je veliki problem i velika prevara je takozvanih tih ekoloških ekipa. Sada već se otkriva da Ćuta je čovjek koji je hteo da radi taj tu hidroelektranu, pa je on iz revolta krenuo i tako dalje. Ja se neću mešati tu priču jer mi smo od početka bili protiv takvog načina rada. Problem jeste u tome da se shvati da je cela Srbija ugrožena, ne samo jedan deo. To ljudi moraju da razumaju, znači sve je povezano, prođete, ti ideš sa tvojim ocima i si vozio nekad noću kroz Lazarevac, ti tamo ne vidiš ništa od dima, od svega toga, to niko ne spomeni. Znači, pazi, to je sve na recimo 100 km vazdušna linija Beograda, pa ta reka koja je u Požarevcu ubijena i koja je otrovana, mi ćemo jesti, naša deca od Beograda će jesti. Znači ljudi moraju shvatiti da je cela Srbija, nije samo Jadar, nije samo Loznica. A pozitivno je kada se nešto digne, eto, tu su ljudi uspeli da nametnu te teme. Ali je negativno to što se ne priča o tome da iza toga stoje neke kompanije o kojoj bukvalno ne smiješ da spomeneš. I gde ti je, zašto niko ne spomenje iz cele te priče, niko ne spomenje iz IG. Vrlo interesantno pitanje koje bi ja recimo postavio nekom. Volao bi da se uputim, a sa druge strane smatram da je patriotizam prvenstveno braniti prirodu iz razloga što je nam Bogom data. Drago mi je da se, kad se ljudi dignu da odbrane jednu najmanju reku, a kamoli da ne pričamo o Kolubari ili Drini sada u ovoj temi, ali ima mnogo problema i Srbija je bogata zemlja
prirodnim lepotama, zdravom vodom, pijaćom vodom, obradivom zemljom, a sve će nam se to sve nam to ugrožavaju i ovi Kinezi u Boru. Znači, do nekle sam upućen, ali nisam upućen u sve teme, jako je teško pohvatiti sve to, ali bi volio da se uputim i volio bi da se ljudi samoorganizuju, svako za svoj kraj. Čuo sam da ima neka ekološka sva priča za Barevo, neke tri firme su počele tamo onako ozbiljno da truju vazduh. Podržavam i te ljude i otiću na sastanak, pošto sam ja rodom iz Barajeva, sela Veliki Borak, da vidim šta možemo da pomognemo vezano za to i pozivam sve ljude da ne ćute i ne dozvoljavaju takve stvari, nego da se samo organizuju. Samo blokade, znači jednostavno eto, neko to bude... Da ih saplećemo gde god možemo. Što manje priče, što manje šetnje, što manje gluposti, a što više blokada, jer samo na to reaguju i samo tako, to se i pokazalo svi tim ekološkim protestima, mogu da se zustaje samo blokadom, bez toga nema. Bez konkretne akcije nema rešenja. I samo jedno kratko pitanje za kraj. Spomenuli ste taj divni suživot na severu Bačke, u Subotici, gde su se, kako ste rekli, Šokci, Bunjevci, Mađari ujedinili i zajedno sa Srbima odreagovali na tu pretnju koja je zaista u Vojvodini veoma značajna i nije mala, a mislim da veliki deo Srbije ne zna u stvari šta se događa u tim obodnim mestima u Vojvodini. Da li to znači, opet nam se nešto nagoveštava da će nas ponovo terati u neku uniju, da će stvarati Jugoslavija neka nova? Da li to onda znači da je nova Jugoslavija zapravo rešenje za sve naše probleme? Zanimljivo pitanje, baš za mene. Ne, ja sam potpuno od početka protiv te Jugoslavije. Mi Srbi smo konstitutivni narod s Balkana, od nas su nastajali neki drugi narodi. Mi moramo gledamo svoj interes, ali moramo i da pazimo na naše nacionalne manjine. Pogotovo i mi sa te patriotske strane. Drago mi je da su ljudi našli u nekim situacijama, teškim situacijama po našu civilizaciju ovde na Balkanu, neki zajednički jezik, ali ja sam Srbin i svi moji su se izjašnjavali uvek kao Srbi i ovo je država Srba i svih ostalih njenih nacionalnih manjina koje ja lično poštujem i drago mi je da su ljudi složni oko nekih tematika, međutim, ovo je Srbija i treba da ostane Srbija i moje lično mišljenje treba i da vratimo naše teritorije koje su nam oduzete, a nažalost dozvolili smo da od našeg naroda nastanu neki drugi narodi. Sad imamo situaciju da ponovo srpskog naroda nastaje jedan novi narod koji onako kreće sa Cetinja i nisam mogao da poverujem da će od tog naroda napraviti nešto novo, poput Ustaša u Hrvatskoj, ali eto i to nam se desilo i to smo dozvolili zato što smo bili slabi u nekom periodu. Nadam se da više nikad nećemo biti toliko slabi i moramo braniti svako dete, svako srpsko dete, gde god se ono nalazilo i svako dete bilo koje naše nacionalne manjine, od romske do svih ostalih koji su trenutno na teritoriji Republike Srbije. Jer samo tako složno možemo odbraniti ovu naciju i ovu državu koja nama svima pruža neku kakvu takvu sigurnost i neki nacionalni identitet i neku nadu da sutra ovde gajimo decu.